Ovaj video omogućuje vam Medadria. Oglas ide ovako. Neno moli Maju da mu se javi. To tako piše u oglasniku. Neno moli Maju da mu se javi. Da. Neno, bok. Bok, ko je kao? Evo, daću ti, ovdje je Maja. Trebaš Maju. Aha. Aj. Evo, samo malo. Majo, daj, molim te, dođi. Evo, samo malo, Neno. Hvala. Halo? Halo? E, bok. Bok, Maja, ti isto? Da, malo sam promukla. Ne, ne zezat, pa ne prepoznajem ti glas. Pa znam, da, bila sam na operaciji glasnica. Ajde, žao mi je, pa šta je bilo? Možeš uopće razgovarati? A mogu, ali znaš šta mi se dogodilo? Šta? Progutala sam žilet. Jao. Brijala sam noge i poskliznula sam se i ispao je žilet i unutra i taman sam zagrizla bananu i banana mi je prošla unutra i nisam osjetila i izrezala sam sve i više nemam onaj svoj glas. Jao. Ti si dobro? Pa jesam, da. Ali ono, neobično mi te čuti, ovako stvarno te ne prepoznajem. Znaš koliko mi je trebalo da se oporavim. Prije sam imala, uopće nisam imala glas. Aha. Ajde. Ti? Žao mi je. Pa čuj, radim, evo, kod mene ti sve isto. Otkad si otišla, tako si ostavila isto, jedno. Boži dragi, pobjelili smo vidove, kupili drugi auto i ovo, ono, glava. Kaj ste uzeli? Sami smo isto, onako, kako smo bili. Honda Prelude sam uzeo. A kako misliš? Sam je bila tiha patnja. Kako misliš da sami smo? Pa s mamom, ne. Ja sam se udala. Jesi? Da, jučer. Jučer? Mm. A kako se da mi se onda danas javljaš? Pa jesmo te htjeli pozvati, imamo sutra večer u Gastroglobusu. Aha. Kako? Jesi gledal Vuk s Wall Streeta? Molim? Si gledal Vuk s Wall Streeta? Nisam. Nija? Ne. Inače? Da. Ništa. Šta je s ovima? Pa nikaj, kaj bi bilo? Brata si mi upoznal? Nisam. Dobili na lotu? Ma da. A djeca? 15 kuna. Četvorka. A djeca? Njegova? Ne, ne, tvoja. U Njemačku sam ih dala. Aha. Dobro, tako ti dobro želim. Ajde, vidimo. Reci, bi pogledal sa mnom? Ne, ne, ništa. Ajde, bok. Bok.